Če lepo skrbi za vas, brine za vas. Янис любит нас как отец, он кухает для нас, он регулярно дает деньги, динар. Yeah. Но бизнес есть бизнес, какой он есть. И человек может участвовать потерпеть. Может, участвовать человек потерпеть. Лепо си то поведала. Се изглядаш кар задоволна. Ти ни нич худега. Смотря на то, как было пре и как бывает у других, наш добро. Девушки, которых отвезли от дома и продали за несколько тысяч долларов в Будапешт, должны в Италии на автостраде работать в день, обрабатывать 20-30 клиентов. И чене их бьют, денег они не видят. Это настоящая Сибирь. Yeah. Си же долго тут? Три лета. Си была продана вместе? Да, нас купил Бато. Бато? Бато. Я привидел овы. Па шта е бе ово? Я обиди. Види шта ми остало от фиолке бре, сестру му јебем бре, све му јебем да му јебем. Па смрада тога е. Па де си ми дженаке? Па шта е ово људи? Ти сброда бе. А не како ово ради? Мирсан, зар није Мирсан? Мирсан ради. Грде сам бре паре дао за ово. Све да му јебем, срећу да му јебем. Убиће га сам, убиће, оће мајке ми! Убићемо га, знаш? Средићемо. Виђа што ја нас дајао? Шта је ово? Виђа што нам остави. Ово има да му буде споменик кај га сахранимо. Јел тако? Прави како? Јел тако? Прави како? Све да му јебем, да му јебем, да му јебем, све да му јебем по списку.